kakvi su prvi utisci kao selektora Bosne i Hercegovine? Ipak dolazite na, rekao bih, užarenu klupu. 99% situacija, kada je u pitanju trenerski posao, dolazite u situaciju koja je već komplikovana i teška, jel? Tako da na to smo se navikli i to je nešto što je već uobičajeno, a sve zavisi iz kog ugla ljudi gledaju na stvari generalno u životu. Ja sam na probleme ili prepreke gledao kao na izazov, a ne kao nešto što će da me omete u mojim idejama ili ostvarivanju nekih ciljeva. Tako da situacija jeste teška, ali to je istovremeno izazov da probate da je rešite. Vrlo slična isto situacija me sačekala i kad sam došao u Partizan, sa isto tako bezbroj pitanja i sumnji od strane svih, tako da navikao sam na to i to je na kraju krajeva u krajnjem slučaju i normalno da ljudi imaju svoje sumnje, imaju svoje razmišljanja. Moj odgovor je i tada i sada bio isti. Sve ono što bih ja mogao da kažem i isplaniram i što bih želeo da se desi je jedna stvar, nešto što je realnost i sasvim druga. A na kraju krajeva krajnji sud i najrealniji će biti onaj kada prođe neko vreme i ljudi vide da li mi to radimo dobro ili ne. Odnosno, neki rezultati će pokazati da li je to bilo opravdano ili ne. U svakom slučaju, ja imam ogromnu energiju, to je bitno, i moj stručni štab. Isto tako vidim potencijal u bosanskoj reprezentaciji, bez obzira na dosadašnje rezultate i to je ključni razlog zašto sam prihvatio ponudu Bosanskog saveza, jer kao u ostalom i sve, da kažem, balkanske reprezentacije, kvaliteta tu uvek ima. Ono što je komplikovano i teško je napraviti dobar i jak tim od tih kvalitetnih momaka koji igraju i to jeste izazov, ali materijala ima pa ćemo probati. Bosna i Hercegovina izborila je baraž kroz Ligu nacija, tako da u martu ćemo imati 2 utakmice, jedna kući, jedna na strani, pa ukoliko bi bili uspešni u tom baražu, to znači automatski odlazak na evropsko prvenstvo, što jeste jedna dobra šansa. Neće biti naravno lako, baraž utakmice su žestoke, teške, komplikovane, ali imamo zato do tog momenta, do marta, 4 utakmice u grupi u kojima naš cilj i plan jeste da se što bolje pripremimo za taj baraž koji dolazi u martu i da probamo kroz baraž da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo, što bi bio prvi put u istoriji Bosne i Hercegovine. Mislim da za to ima materijala, ali da do tada ima mnogo posla da bi došli u poziciju da u martu budemo, da kažemo, spremni. Igrački kadar, da li ćete tu nešto mijenjati, oprobavati, pokušavati možda da uvedete neke nove mlade igrače? Znam da se oslanjate vjerojatno na Džekina Pjanića, ali Džeko je tu u poznim godinama, mada igra fenomenalno. Kakav je plan vezano za to? Vi iz medija volite taj termin podmlađivanje ekipe, ja ga ne priznajem da postoji. I to ne priznajem da postoji u klubu, a u reprezentaciji tek. Šta je definicija reprezentacije? Ko igra u reprezentaciji? Igraju najbolji igrači jedne zemlje. To najbolji može da bude i sa 18, može da bude i sa 38. I realno iz toga proističe da suštinskog podmlađivanja ne može ni da bude. To je jedan konstantni proces u kom treba da igraju najbolji u datom momentu jedne zemlje i da probaju da ostvare najbolji mogući rezultat. Tako da sa te strane ne razmišljam u tom smeru, ali u svakom slučaju jedna ekipa, da li u pitanju klub ili reprezentacija, treba da ima u svojim redovima i one iskusne vukove koji imaju iskustva, koji su praktično treneri na terenu, ali isto tako i mlađe snage koji treba da donesu neku energiju potrebnu. Danas je fudbal i ritam fudbalskih utakmica jako visoki, veliki, fizički je to jako zahtevno, tako da i te mlade snage treba da podnesu teret pretežno taj fizički, ali u svakom slučaju kombinacija jedne mlade energije i starog iskustva je uvek idealna, kako u klubovima, tako isto i u reprezentaciji. Jedina situacija u kojoj sam zaista, koji su me zaista ljudi iz kluba zvali je bila ona posle Gordana Petrića. Međutim, ja nisam bio uopšte spreman da ponovo radim u srpskom fudbalu.
iz raznoraznih razloga, pa neću sad objašnjavati koji su to razlozi. To je bilo moje prvo iskustvo fudbalsko, a da nije sa terena. Posle fudbalske karijere nisam 2-3 godine uopšte bio u nekim fudbalskim pričama i onda je stigao poziv. Zvali smo i Branko, i Brna, i Ideja, obojica su mi prijatelji, Ideja iz reprezentacije, igrali smo dugo godina i dan danas smo prijatelji. Ja sam rekao, ako mislite stvarno da mogu da vam pomognem, ja sam tu na raspolaganju šta god da treba, tako da smo se brzo dogovorili, eto, i to je bilo fenomenalno iskustvo i moram da kažem da dugujem zahvalnost Crnogorskom savezu. U ovom slučaju dvojici mojih prijatelja, ali i Crnogorskom savezu, s obzirom da je to suštinski bio povratak moj u fudbal. Sad iz jedne druge perspektive, na drugačiji način, ne fudbalski, sa terena, ali do tog momenta nisam razmišljao da ću raditi u fudbalu ponovo nešto. Međutim, posle tog posla je stigao poziv Fudbalskog saveza Srbije, postao sam tamo direktor i praktično se vratio u fudbalske vode do kraja, tako da ko zna šta bi bilo da eto nije stigao taj poziv od tada Branka Brnovića, Deje Savićevića i od Crnogorskog saveza. Moram to da istaknem, tako da, a samo iskustvo je bilo meni fenomenalno, delom verovatno i zbog toga sam i odlučio da je to možda ipak najpametnije da radim ono što ja jedino znam. Da, upravo se generacija ta Crne Gore je bila zaista fenomenalna. Fenomenalna i malo je tu falilo, mi smo tad igrali baraž sa Češkom i u obe utakmice i u Pragu i ovamo je bilo onako blizu, dosta šansi, dosta, mislim da je igrom Crna Gora zaslužila više, bila je dosta blizu da se kvalifikujemo na evropsko prava, šteta je imala je dovoljno kvaliteta tad da se kvalifikuje, ali to nismo uspeli. Ali i za jednu tako malu državu i taj rezultat je bio fenomenalan, ne može, nekad mi imamo na ovim prostorima malo veće apetite nego što je to realno, ali rezultat ne dođe uvek kad ga zaslužite. Tada je Crna Gora zasluživala, igrom smo zaslužili možda bolji rezultat, nije se desio, ali ne treba biti razočaran. Tako da je iskustvo generalno celo i taj fudbalski deo ekipa je zaista igrala dobro, a i taj rad sa ekipom, moj prvi put susretanje sa nekim pričom fudbalskom, a da nije na terenu, je meni bilo pozitivno iskustvo i to je u ostalom, to je bio znak da ipak treba da se vratim fudbalu. Kvaliteta uvek ima na ovim prostorima, prosto deca se ovde rađaju sa talentom, genetski smo mi područje gde se rađaju deca, tako da kvaliteta uvek ima, ono što je teško napraviti tim, ali Crnogorci imaju pobednički karakter i mentalitet izražen i to je nešto što je jako bitno i dobro kad je u pitanju sport, pa i fudbal generalno. I taj pobednički mentalitet i nepriznavanje nikome da je bolji dok to na terenu ne pokaže je jako bitan. To je Crna Gora pokazala u prvom meču sa Srbijom, gde mislim da je Crna Gora bila mnogo bliže dobrom rezultatu nego Srbija. Evidentno da i dalje ima kvaliteta, da i dalje ima momaka i kojih, dok je Joveta tu, to je potpuno naravno druga priča, momak je na stranu ta karijera, ali prosto je i dalje ima u nogama kvalitet da može sam on da promeni tok utakmice bilo koje. Naravno, uz taj dobar karakter ostalih momaka i motivaciju, želju koju imaju momci, naravno da može da se igra na ozbiljnom nivou i Crna Gora to i pokazuje. Sigurno će u Beogradu biti malo teže, ali ako Crna Gora ponovi a i kvalitet utakmice, a i taj intenzitet koji je pokazala u Podgorici, onda će biti tvrda utakmica. Biće jako teško. Za obe ekipe, sigurno. Ako Crna Gora uspe da ponovi onu utakmicu iz Podgorice, biće jako teško.